Situacija u reality programu Zadruga eskalirala je između Lepog Miće i Miljana Vračevića. Mića je mišljenja da Miljan konstantno pokušava da ponižava Marka i vrijeđa. Lažni prijatelju, reče Mića, zbog tebe su mnogi plakali, tjeraš žene na zlo kada se napiju, govorio je Miljan. Tukao si ženu, rekao mu je Mića, a onda je Miljan doživio pomračenje pa je nasrnuo na Miću zbog toga što je on njemu pomenuo ženu. Što mi ženu spominješ, urlao je Miljan, a potom je i uhvatio Lepog Miću za vrat. Piti materina nasilnička, govorio je Mića, ječu ti mater zbog ovoga, govorio je Miljan i urlao je. Ti ćeš da mi kažeš da su žene zbog mene nesrećne, urlao je Lepi Mića na njega, a onda je obezbeđenje munjevito uletjelo kako bi spriječilo dalji sukob, a kada je Miljan pobjesnio, kada mu je pao mrak na oči, uhvatio je Lepog Miću za vrat. I komentariš ljudi na društvenim mrežama da nije bilo obezbeđenja i nekih zadrugara, Lepi Mića bi baš teško prošao s obzirom da Miljan je totalno pobjesnio.